Koronavirus je uzeo maha, broj inficiranih je svakog dana sve veći, a zdravstveni sistem, nažalost, sve slabiji, pa je preventiva važna koliko i odgovorno ponašanje i lečenje ako do infekcije ipak dođe. O tome ovoga jutra razgovaramo sa čovekom koji je preležao COVID-19. Sa nama je dr. Zvonimir Pantić, specijalista ginekologije i akušerstva u Borskom domu zdravlja, inače načelnik službe za zdravstvenu zaštitu žena. Naš dr. Zvonko svima nama dobro poznao. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovoga jutra, za razliku od svakog puta prethodno kada ste gostovali, ne govorimo samo iz perspektive lekara, što jeste, već iz perspektive čoveka koji je preležao koronavirus. Pa eto, ovo je lična, intimna priča, pa ću vam dozvoliti da ispričate sve ono što smatrate da je bitno, da bi eto bila poruka svima koji nas sada gledaju i svima nama koji smo u strahu, neki u panici zbog svega što nas je snašlo. Kako se to dogodilo, kako je izgledao čitav tok da biste eto sada bili ovde sa nama? Da, pa nažalost ja sam bio jedan od prvih koji su se razboleli u Boru. Krajem marta meseca, znači 28. marta, ja sam prebačen iz Borske bolnice na infektivnu kliniku u Nišu, gde sam proveo 14 dana u svu onu terapiju i negu koju sam imao tamo. Uspeo sam da prebrodim i da ozdravim. Moram da kažem da neposredno pre odlaska u bolnicu, jedno 5 do 6 dana pre toga, sada to pričam retrogradno, bio sam u kontaktu sa bliskim rođakom koji je, kasnije se ispostavilo, bio pozitivan, on je bio na dijalizi, tamo je dobio u Nišu, tamo je dobio i taj virus, zarazio se. Ja sam bio sa njim u kontaktu dok on nije pokazivao bilo kakve znake bolesti. Nažalost, on je iza toga umro. Ja i supruga smo posle jednu nedelju dana oboje dobili u početku jednu malu temperaturu, 37,2 do 37,5, ali izražena slabost, umor i gubitak apetita. Većina onih koji su preležali, uglavnom mlađi, kažu da su imali gubitak ukusa i mirisa. Ja to nisam imao. Ali posle par dana te subfebrilne temperature, krenula je temperatura 38-39 sa jednim izraženim bolovima u mišićima, sa odsustvom apetita. Ja jednostavno nisam praktično ništa mogao da jedem i u to vreme ja sam za 20-ak dana izgubio 10 kg. Znači, jednostavno ne možete praktično ništa da unesete. To je ono što je svi oni koji su preležali i imali ozbiljnije znak je jedan od prvih znakova. Jednostavno ne možete ništa, eventualno vodu, pomalo i to je to. Testirao sam se, ja sam, obzirom da smo i supruga i ja lekari, posumnjao, pozvao sam epidemiološku službu, uradili su mi test i bio sam pozitivan i ja i supruga. Smestili su me na grudno odelenje ovde u Boru. Tu je bila doktorka Liza Rašić Elizabeta. Nažalost, ona je u penziji, više ne radi. Izuzetno dobar lekar. Tu noć mi smo se borili sa visokom, ogromnom temperaturom. Kažem vam da uopšte nije bilo lako. Ja sam pri pokušaju da odem do WC-a kolabirao. Pao sam u WC-u, povredio rebra. Dodatno nemogućnost da čovek normalno koliko toliko funkcioniše i uspjeli smo preko noći da dobijemo infektivnu kliniku i ja kažem, to je bilo vreme kada nije bilo toliko pacijenata pa sam ja mogao na sreću da odem na mesto koje je u tom trenutku bilo najbolje za tako nešto za lečenje. Na infektivnoj klinici u Nišu, znači, bio je u to vreme prvi jedan protokol. Ja to mogu da pričam jer kao lekar sam sa kolegama tamo razgovarao pa su mi rekli, gde je terapija bila u prvim danima anti-HIV terapija, znači terapija protiv HIV infekcije, jer je poznato da je ovaj virus, njegov deo genoma, prisutan i u samom virusu COVID-a. Tako da sam ja jedan od prvih koji su
tako lečeni, znači sa anti-HIV terapijom 2 dana. Iza toga su me prebacili na antimalaričnu terapiju onim hlorokinom koji je sada izbačen i sve vreme sam primao antibiotik, jedan venski, i zbog nemogućnosti, odnosno niske saturacije, male koncentracije kiseonika, ja sam 11 dana bio na kiseoničnoj potpori. Posle toga urađeno mi je 4 puta testiranje, jer tad je bio takav protokol, kažem, ti protokoli su se menjali. Koliko je meni poznato, ovo je sada neka 7. verzija protokola u lečenju, jer svakim danom se sve više i više saznaje i normalno protokoli prilagođavaju tome. Svima mogu da kažem da izuzetno je ozbiljna bolest. Ja sam u pojedinim trenucima mislio da je kraj. Na sreću, ja sam to pregurao i trebalo mi je otprilike 2 meseca da se vratim u neko normalno. Tako da, mislim da to mora ozbiljno da se shvati. Taj kontakt sa zaraženim i socijalna distanca mora da se poštuje. Mora da se poštuju sve preporuke koje daje naš krizni štab i ljudi koji se time bave i znaju više od nas. I puno puta sam čuo, ma dobro, nije to ništa, neće to mene. Jednostavno, dok se čovek ne nađe u toj situaciji, ne može ni da zamisli kako je to. Da. Negde dok nas lično ne pogodi bilo kakva nesreće u životu, negde čovek je tako satkano biće, retko ko uspe da shvati stvar ozbiljno i da ga to lično i pogodi. Kada se događa nekom tamo, uvek pomislimo, neće to mene ili to je negde daleko. To jeste jedan od razloga što smo baš vas pozvali da danas budete ovde naš gost, jer ste lekar, ginekolog već koliko decenija? Pa 39. godina. Jel tako? 4 decenije bezmalo i sve žene i njihovi supruzi, očevi, braća, svi vas odlično znaju. I baš zbog toga vas negde doživljavamo kao i svog lekara i sugrađanina i prijatelja. Pa to jeste bio jedan od povoda, između ostalog, da baš vi budete danas ovde sa nama, da bi negde podigli tu svest kod ljudi o tome da to zaista može svakom od nas da se dogodi, jer vaša priča je ono što kroz šta ste prošli pogodilo je, verujte, sve nas koji vas znamo. Eto, negde smo to doživjeli i na neki način lično. I evo i sada dok pričate o tome, nije prijatno čuti sve to. Još jedno od pitanja, pošto ste vi već naš lekar, jeste i to kako sada treba da se ponašaju žene koje imaju zdravstveni problem, pa moraju da dođu na ginekološko odeljenje, kako funkcioniše služba u domu zdravlja, a pre svega trudnice, koje je neminovno da moraju da dođu na neke preglede. Pa znate, mi još uvek radimo praktično bez nekih ograničenja, s tim što smatramo i apelujemo na žene da bez neke preke potrebe jednostavno ne dolaze. U ovom trenutku treba izbjegavati uobičajene preglede, godišnje, sistematske preglede. Jednostavno treba sačekati vreme kada je to bezbednije. U ovom trenutku ne treba da u našim čekaonicama bude prevelik broj žena. Zbog toga smo mi uveli i da napravimo neke razmake, znači zakazujemo preglede, svakome kome treba, on može da dođe, to je sigurno, svaka žena može da dođe, ali pravimo tu distancu na 15 minuta, zakazujemo da bi što manje ljudi bilo u čekaonicama, jer i poznato je, koncentracija velika stanovništva može da uslovi i odsustvo te distance, mogućnost zaraženja je mnogo veća. Što se trudnica tiče, takođe, savjetovalište za trudnice radi svakodnevno od pola 11 po rasporedu. Trudnice mogu da dođu, one moraju da vode, one su takođe jedna osetljiva kategorija, moraju da vode računa o tome, o sobstvenoj bezbednosti, ali i o bezbednosti drugih. Znači, meni je drago da je bilo par trudnica koje su bile pozitivne i da nisu došle kod nas, nego su zvale telefonom, to je jako savjesne, moram da pohvalim, one su zvale telefonom, pitale šta da rade, pa smo ih mi upućivali na epidemiološku službu
i dobijali su dalje instrukcije kako da se ponašaju dok prođe sve to. Jer, pazite, dnevno dođe do 20 trudnica, dovoljno je da jedna ili dve u onoj gužvi budu sa njima i mogućnost zaraženja je itekako prisutna. Također što bi zamolio ja, ono što sam primetio, jeste da muževi dolaze sa ženom. Ja se slažem da uvek to jeste treba... lepo, da. To inače savjetujem, ali sada su drugačije okolnosti. U ovom trenutku mislim da, da se uzdrže od toga, da ne bismo pravili jednostavno gužvu. Duplo je više ljudi. Duplo onda... više ljudi da. Bude u tim čekaonicama, pa ugrožavaju i svoje supruge i druge i sve ostalo mogućnosti. Eto tako. Inače funkcioniše. Žene, trudnice mogu da dođu i treba da dođu na neke redovne kontrole. Ne moraju da dolaze za svaku sitnicu. Jednostavno te mesečne kontrole, ukoliko nemaju neke potrebe, izbjegavati i to je nešto otprilike savjet. Da, možda još jedan od saveta, najčešće se sada svi pitamo, a opet da istaknemo to da trudnice brinu o dva života istovremeno, tako. Tako? Ili više, tri i četiri mašala. Pa što se vitamina tiče, ishrane, uopšte stila života, znamo da se sada preporučuje pite ove vitamine, minerale, trudnice obično imaju onaj jedan, kako se već to zove, komplet vitamina i minerala koji treba da piju tokom cele trudnoće. Da li onda treba da uzimaju dodatno još nešto, jer zbunjeni su svi, pa onda možda one najviše, jer su odgovorne. Pa ne, ja lično mislim, trudnice već imaju spremne svoje preparate sa 10 vitamina, minerala, sa gvožđom, sa folnom kiselinom, sve ono što je potrebno trudnici da unese zbog nje, a i zbog bebe u svakom slučaju. Znači, ja mislim da je to nešto što je dovoljno za trudnicu uz normalan jedan zdrav život, fizičku aktivnost, umerenu, nepreterano. Znači, osnovno je da trudnica ne može, ukoliko ne postoji neki poremećaj ili oboljenje, da leži non stop i da smatra da treba na taj način da održava trudnoću. Jednostavno, normalna fizička aktivnost, zdrava ishrana, unošenje ovih suplemenata su dovoljne za njihovu bezbednu trudnoću i razvoj ploda do porođaja. Negde možda i treba da uporedimo ovo sada stanje u kome se nalazimo svi mi i naša država i ceo svet sa onim koje je bilo pre pojave korone. Trebalo bi da se ponašamo odgovorno uvek. I što se tiče stila života i ishrane i fizičke aktivnosti i odgovornosti međusobne, ali možda ste vi pozvani da to kažete od mene, jer opet ste stručnjak što se tiče profesije. Pa eto, volela bih da možda od vas čujemo jednu takvu poruku. Pa sigurno, pre korone uvek je bilo dobro i preporučivalo se da se vodi jedan zdrav život, pokušaj vođenja jednog zdravog života, koliko je to moguće u ovo vreme. Znači, jedna zdrava ishrana, ne preterivati, posebno kad su trudnice u pitanju, da ne dodaju prevelik broj kilograma, jer znate, nama se desi nešto što praktično čovek teško da shvati, da u trudnoći za 9 meseci žena doda 30-40 kilograma. Ona treba za jedan normalan razvoj trudnoći 12-13 kilograma za tih 9 meseci da doda. Znači, da to bude jedan zdrav život, da ne unosi prevelike količine šećera, grickalice, slatkiši, sokovi, gazirani posebno. To je nešto što treba da se izbjegava, a u svakom slučaju u ovo vreme kada je mogućnost i obolevanja i svega ostalog još izraženija, treba još više voditi računa i voditi jedan zdrav život, higijenski, ispravan, pa kako nam Bog da, što kažu ljudi. Baš tako. Ako dođe do toga da smo se već razboleli, onda treba da sledimo savete lekara. Ako budemo sledili savete lekara, opet kažem, i uz Božju pomoć i uz pomoć lekara, to ne smemo da prenebregnemo ili u šta god da verujemo. Naravno, želimo da se to sve završi kako treba. Ali da ne bi došlo do toga, pomenuli smo preventivu, odgovorno ponašanje. A nešto što se sve vreme prožima i inače u životu, naročito tokom ovakvih epidemija ili eto u vašem slučaju preležali ste sve to, prošli ste kroz taj proces, jeste taj zdrav duh. Imuni sistem, znamo da stres uništava samo tako. Tako da negde za kraj možda eto da jedan savjet i u tom smislu date.
pozitivno razmišljanje i zdravo razum. Pa sigurno pozitivno razmišljanje. Znate, treba izbjegavati velike skupove, treba izbjegavati mesta gdje je veliki broj ljudi, gdje može da dođe do zaraženja. Međutim, jedan zdrav život mora da se vodi, porodični život. Mi moramo da se oslanjamo više na porodicu, na to bliže okruženje, da se vodi jedan zdrav život. To je ono što može da nam u ovom trenutku pomogne. I apelovao bih na sve one koji posumnjaju. Znate, ovi su simptomi korone i iz onoga što sam lično doživeo i što sam mogao kao lekar da saznam, vrlo su različiti simptomi. Ali kad god neko posumnja, mislim da treba i neophodno je da se javi lekaru, jer prosto je neverovatno. Ja sam na klinici viđao, dok sam ja ležao, pacijent koji je bio sa mnom i koji je bio relativno dobar po nekim mojim merilima u tom trenutku, za dva dana završi na respiratoru i umre. Znači, izuzetno brzo ide slika. Prosto je neverovatno da za 24 do 48 sati može da se stanje toliko promeni da dovede do smrtnog ishoda. Najbolje je to ilustrovao profesor Stevanović, direktor infektivne klinike, koji je rekao: obiđemo pacijenta, napravimo vizitu i posle desetak minuta bude toliko loš da zaglavi na respiratoru. To je prosto neverovatno kako se brzo razvija slika. Zbog toga ne treba čekati. Znači, ukoliko imate neke probleme, javite se i u svakom slučaju apel da se maksimalno poštuju mere, izbjegavaju gužve, izbjegavaju sve one situacije gdje može da dođe do oboljevanja. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme da dođete kod nas. Čekaju vas sada trudnice u 10:30, je li tako? Tako je. Nemojte da brinete, stići će doktor na vreme. Hvala vam i kao lekaru i kao čoveku, pre svega što ste ovu ličnu priču podelili sa nama, i mnogo nam je drago da ste bili tu i da ste i dalje sa nama. Radujemo se. Svi tome verujete isto kao i vi, i budite nam živi i zdravi još dugo da se družimo. Hvala najlepše. Hvala. Još jedna tema slična, srodna.